Dobar dan, dame i gospodo. Ovo je Život u trendu sa princezom Jelisavetom Karađorđević. Dobar dan. Dobar dan. Da li idete na venčanje danas? Pa, hvala na komplimentu. Nedostaje mi haljina. Mislim, to je vrlo lep komplet. Pa hvala, ja sam upravo u vašu čast. Da sam znala, ja bi nosila moj mali crveni šešir. Pa ja sam u vašu čast upravo danas stavila. Nisam znala. Jeste, jer pričat ćemo o kraljevskom venčanju na kome ste bili, ali ne samo o tome, nego o tome kako u stvari izgleda taj dvorski život, da tako kažem, odnosno život ljudi iz kraljevskih porodica, pa i prinčeva, pa i princeza. Poznajete neke od njih, sa nekima ste u srodstvu, a na kraju krajeva i sami ste plave krvi, iako niste onako zvanično krunisani. Napravila bih verovatno skandal. Samo da ne naljutimo princezu. Ne, ja više volim slobodu. Jelisaveta voli mnogo da se sakrije. Jedan ne valja, idite dalje. Čvrst stomak, ravna leđa. Šešir u kuhinji. Da li je to bila ljubav na prvi pogled? To je jako seksi. Za malo da se udate... Nisam bio toliko tolerantan. Da li skijate? Ja mogu ovako 30. Pošto sam ja priredila ovo iznenađenje na glavi, da vas pitam kako je bilo na kraljevskom venčanju princa Vilijama. Mnogo bilo lepo. Ja sam bila jako ponosna i srećna što su meni pozvali. I srećna, pošto princa Charles je moj brat od strica. Mi smo jako bliski i rođaci i prijatelji. Ja mislim zbog toga da sam bila pozvana. Inače, oni su pozvali samo jednu osobu i jedan bračni par iz svake familije. Pošto moj rođak Aleksandar bio sa suprugom, ipak meni su pozvali. Da, pa to je velika čast. Velika čast. Jer nisu baš svi članovi kraljevskih porodica, kao što kažete. Kao moj rođeni brat nije bio pozvan. Da, Aleksandar. Nije. I mnogo ljudi. Da. Tu nema ljutnje, je li tako? Ipak je engleska kruna... Pa verovatno jeste, možda su malo ljubomorni, nisam pitala. Da, ali kad je engleska kruna u pitanju, to je ipak onako nekako, je li tako, najvažnije. Ako bi se moglo govoriti o nekoj hijerarhiji kraljevskih porodica, engleska je kraljica. Ja moram da se slažem, potpuno se slažem. Tako da... I takva organizacija i takva preciznost i apsolutno neverovatno. Verenica je morala da uđe u crkvu tačno 10 i 51 minut i sve je tačno počelo u 11. Da. Tačno. To u Engleskoj nije neobično, tamo inače tačnost vrline. Apsolutno, perfektno. Da. Kakav je bio dress code? Svi su morali da imaju po neki šešir, jel? Nešto. Ja sam nešto vrlo malo tako nosila, pošto mislim da nije potrebno nositi kao helikopter na glavi, da niko ne može da vidi oko vas. To po mene nije pristojno. Da. A zašto su ti šeširi neophodni, odnosno ti ukrasi za glavu kad se ide na venčanje tog tipa? Je li to pravilo? To mora da se ima, jel? Jeste. Tako piše na pozivnici da morate da nosite šešir, da nosite nešto dosta svečano. Ne dugačko, naravno, ali nešto elegantno za dan. Ja sam se sašila ovdje u Beogradu. Naša Ana Šekularac je moja dizajnerka. Ona je napravila baš lepe stvari. Da, videli smo fotografiju u novinama, vrlo ste lepo izgledali, moram da kažem. I niko nije imao ništa slično, naravno, pošto je to unikat. Ana Šekularac, koja je kreirala princezinu odevnu kombinaciju za kraljevsko venčanje u Londonu, inače je za modni dizajn i školovana u britanskoj prestonici, a njene kreacije prodaju se u jednoj od najprestižnijih robnih kuća na svetu, londonskom Harrodsu. Ovo je kolekcija Ane Šekularac za jesen-zimu 2011. prikazana na minulom Beogradskom Fashion Weeku. Inspirisana keltskom ženom, nova kolekcija Ane Šekularac otelotvoruje slobodu, snagu, senzualnost i ljubav žene. A ove sezone u prvom planu su izvrsne haljine od šifona sa svojim slojevito naboranim suknjama i veštim potpisom drapiranja. Prepletene trake, inventivni makrame i nebukvalne cvetne aplikacije korišćeni su kao detalji, ali i način da se oblikuje silueta. Zanimljive haljine koje deluju kao da je materijal zaustavljen u nekoj sopstvenoj kretnji, na granici su nosivog i nenosivog, ali ova estetika razređena je na različite načine. Kužvanjem materijala i njegovim oblikovanjem u elemente koji asociraju na floralni svet, dobijeni su odevni predmeti skulpture ili pak forme sitne plastike koja ukrašava površine formalno izmodelovane odeće.
napravila bih verovatno skandal. Samo da ne naljutimo princezu. Ne, ja više volim slobodu. Jelisaveta voli mnogo da se sakrije. Jedan ne valja, idite dalje. Čvrst stomak, ravna leđa. Šešir u kuhinji. Da li je to bila ljubav na prvi pogled? To je jako seksi. Za malo da se udate, Vezuje se kosa iz sistema sa postojećom kosom klijenta. da li skijate? Ja mogu ovako 30. A za početak današnje TV prodaje u emisiji Život u trendu idemo pravac u kuhinju restorana Pomodoro, gde će za nas i za vas kuvati princeza Jelisaveta Karađorđević. Imate divnu kecelju Da. za rad ovde u kuhinji u Pomodoru. Made in Belgrade, pošto ja mislim da verovatno sam bila kreirala u Srbiji. Kreirani ste u Srbiji? Da. I rođena, onda ne može biti priši Srpkinje. Da, znači 100%. 100%. Made in Serbia. Pa jeste, vi ste u stvari ovde rođeni i onda ste posle u toku rata morali da emigrirate zajedno sa svojim ocem. Da, svuda sam živjela. Je li težak bio srpski da ga naučite? Jeste, užas. Da. Jo, mamma mia, je li to biftek? Mamma mia. Što je lepo, ali ne morate danas da ja danas gledate to ne meso. mogu. Vidiš, imaju novi meni ovde. Aha, ranije ovde nije bilo bifteka. Sem u salati. Uvreženo je mišljenje da voće i povrće ne sadrži masnoću, međutim i namirnice biljnog porekla mogu biti rudnik masti. Najmasnija voćka je avokado, a jedan plod sadrži isto masnoće koliko i šnita pršute. Mali procenat masti nalazi se i u bananama, kajsiji, malini, grožđu, kiviju, jabukama i mušmulama. Od povrća najmasniji je bob sa 19 grama masti u 100 grama ploda. Da li vi kuvate? Ja volim strašno da kuvam. Jel I da? nešto novo da učim svaki dan, nešto da si vežba. Rekli ste mi da volite pastu. Ja strašno volim pastu. Ja izbjegavam da puno jedem pastu, pošto ipak to nas naduva. Pasta to su ono špagete, razne vrste, znači teh italijanskih testenina. Ne, tagliatelle ne volim. Ja više volim obične spagete sa uljem i lukom. Pa to je kao aglio špageti. Aglio i prezzemolo. Da. E pa hoćemo jedne takve špagete za princezu. Može. Svaki dan uvek salata. Svaki dan nešto spremate, da? I neki povrće i ponekad meso. Ne svaki dan meso, ne svaki dan ribo. Zavisi što vidimo u radnji, šta ima, ako idem na Kalenić pijacu, ako ima nešto zanimljivo, onda sada najlepše doba ima sve tikvice. Juče sam spremila tikvice sa lukom i uvek maslinovo ulje. Ima ono ekstra virgin koje je hladno ceđeno. Ja. A to je više za salate se koristi. Mi koristimo ovo, ali više se koristi ekstra virgin za salate. U stvari postoje stavovi da maslinovo ulje ne treba pržiti. A opet cela italijanska se kuhinja zasniva. Ne bi smjelo. Pa da, ali kako cela mediteranska kuhinja se zasniva na prženom ulju? Ima ovo nije hladno ceđeno. Znači samo hladno ceđeno ne bi smjelo. Samo hladno ceđeno se ne bi smjelo koristiti za natiganje. Aha, znači dobro. Ono nije ni rafinisano. Ovo je rafinisano. Aha. Ovo je rafinisano. Onda za kuvanje to u redu, ali ipak bi bilo bolji ukus da nije rafinisano. Istraživači iz Tunisa i Saudijske Arabije ustanovili su da maslinovo ulje čuva funkcije ćelije jetre. Zaslugu pripisuju hidrofilnom ekstraktu ulja koji aktivira antioksidantne enzime, čime se smanjuje rizik od oštećenja jetre. Za ovakav učinak potrebno je svakodnevno konzumiranje hladno ceđenog maslinovog ulja, tek nekoliko kapi preliva preko salate. A beluk ne bi smjelo da se sprži, jer beluk kad se sprži on dobije gorčinu. Jeste. I bude gorko jelo. Da. Samo na kraju. Da, samo na kraju malo. I još bolje da bude pečeno. Pečeno, To je fantastično. Beli luk u rernu, vrlo ukusno. Ukusno, mada kažu da beli luk koji je onako višestruko zdrav i kažu da je prirodni antibiotik i dobar za sve, kažu da je u stvari najbolji u svežem stanju jer svaka termička obrada mu oduzima od hranjivih sastojaka. Verovatno. Ovo se zove život u trendu kad nam jedna princeza kuva. Jel princeze moraju da kuvaju? Ako hoću da jedu, moraju. A ja sam mislila da princeze imaju poslugu. A da ne jedu, da ne piju. Ne, nego da imaju poslugu koja im kuva.
A zavisi gdje živimo. U demokraciji ovdje u Srbiji, to je... Princeze kuvaju same. Jeste. Ljuta paprika ide, kad se paprika ljuta stavi na vruće ulje, ona se uprži i ona pušta svoju ljutinu još veću. Jeste tačno. Znači ljuta paprika. Da, Biće ovo jedne ljute špagete. pikantno. Samo da ne naljutimo princezu. Da. Jel se vi ponekad naljutite? Jeste, mogu. Da, jel onda Kao iskra, onda grdite? ispari se. A, ispari, jel? Ali to nije dobro za bluzu, ako se... Nemam kecelja, vidite, ja sa šeširom u kuhinji. Zbog princeze, mislim. Zbog venčanja o kome ćemo posle još Baš nova malo. moda, šešir u kuhinji, da. Jest. Da, to je ta finoća. Na srpski način. Malo vode. Da ne bi zgorelo. Aha, to nešto novo sam naučila danas. Ovo nije dobro za bluzu. Ne, A ni za šešir. ne. Sad prvi luk. I da. Čini se da o lekovitosti limuna nema šta novo da se kaže, ali nije tako. Da li ste znali da nekoliko kapi limuna rastvorenih u decilitru vode i popijenih pre obroka povećava apetit i da grickanje dobro oprane sveže kore limuna ublažava bol u želucu, nadutost i pojavu stomačne kiseline. Isceđen limun ne treba odmah baciti jer je sve dok se ne osuši dobar za ublažavanje svraba posle ujeda insekata. Da li vi gajite u svojoj bašti? Ja imam imate sve. divan vrt. Imate šta, ljute papričice? Mirođa imam, peršun, bosiljak, Aha. da, svašta, limun, Da, i onda samo ovako ribizle, jabuke i kruške. Evo, stvarno rastu jabuke i kruške, možda se jedu plodovi. Još nisu, Nisu još stigle. Ja, Malo začinite polje. okej. I znači kad kuvate samo malo izađete na balkon i dohvatite malo bosika, malo... Apsolutno. To je pravi luksus. Da, kako nije. Pomoći ću vam malo. Mada u ovom stajlingu za kraljevsko venčanje. Šta se jelo na kraljevskom venčanju? Kako je bilo? To je bio samo zakuski. Samo zakuska. Samo zakuska. Aha, kao neki kanapej, Mali ono kanape, snovu, jel? vrlo elegantni kanape i šampanac i Aha. nismo sedeli. Znači nije bilo ono na način naših svadbi. Ne. Ono da se jede jedno 6 sati, 7 u kontinuitetu. I prase i I na tako kraju da, ne, pečenje. ne. Još jednom oko ponoći. Evo, to je gotovo. Odlično, to je gotovo. Ali Sad ćemo ipak treba malo više. peršuna. Bravo, Ovo Miloše. nije dobro za bluzu. Što biste mi rekli? Ovo je gotovo. Ali zato ovaj Made in Belgrade dobro dođe. Je li savjeta, mi ćemo ovim da nahranimo vašeg princa? Da. Ali na belom konju, Dragana Babića. Molim kameru da okrene princ za šankom. On je danas želeo da ostane anoniman. Dobar dan, dobar dan. On će degustirati princezinu kuhinju, kao što to čini već 22 godine unazad, jel da? Jadan. Jadan, jel? Ja. Pa vidim da po njegovoj liniji se ne bi reklo, znači da dobro Ne, kuvate. pošto on dodaje ono što fali.